dispečer? Nisam postao dispečer. Nisi? A šta si? Direktor stanice? Nisam. Perem lokomotive. Posao dispečera dali su nekom drugom. Šta je bilo? Striko te zajebilo, a? Nije mi on strika. Nije on tebi ništa koliko ja znam. Hajde, penj se, idemo za Beograd. Kad? Sad. Kod mene ćeš da polažeš praksu. A onda ideš na Vuču. Uzmi desno ruku ovaj, vola. Tako, kreni. Tako. Znam, to je gaz. E sad, okreni skroz na lijevu stranu. Tako. E, svataš? Svata. Dobro. Ta tamo ručka, e, ta lijevo. To te kočnica, povuci je kraser. Mali, pa ne tako, jarko! Izvinite. Dobro. E, hajde, daj gas. Šta se dešava? Ne znam, pokrenuo sam na desno. Ideš tu pedalu, bro. Vidim. Hajde, razmišljaj malo. Niste mi ništa rekli za pedalu. Ta pedala mora svako 20 sekundi da se pritiše, ovako. Ako se ne pritiše, onda voz sam koči. To znači da je mašinovođa zaspao. Zato se ta pedala zove budnik. Budnik. Jeste učili to u školu? Učili smo, na strogo teoretski. Slušaj, ja stvarno moram da trebim. Ako ti šta zatreba ili ako zgaziš koga, dođi pa me probudi. Čekaj, Ljubo! Ajde, vozi! Čekaj, Ljubo! Lokomotivu, crveni signal je upaljen. Šta priča, be, si normalan? U lokomotivi sam sam, idem 90. Crveni signal, kako da stanem? Okreni volan na levo. Crveni signal. Skroz na levo. Trampe su otvorene, Ilija. Okreni volan skroz do kraja. Budnik, jel držiš? Šta? Dugme na podu. Držim, držim, ne pušta. Pusti ga, pusti ga. Da ga pustim. Povuci kočnicu.
Ne smem! Pa povuci! Traktor! Koči! Simo! Koči! Koči! Kako ste? Šta je? Upeka zvijezda, a? Zlo doba. Zlo. Zlo. Jeli, kako ti je mali? Jesam mu predstavljeni provodi. Mali treba da učusne. Ako hoće da vuču. Ja tako. Pa ti imate šampione. Ti najbolje znaš. Šta ga čeka na šinama? On mi je sve što imam. Mali ti je kona. Nizam lijepo. Slušaj, mog Simu kad vidiš sljedeći put, da bežiš. Jel ti jasno? Bože moj!